Šta ti je, šta ti je, šta plačeš, halo? Ej, mama, mama, gdje je, mama? Ma bježi budaletno, jedna opet te moram čuvat, opet sam sam s tobom, osto, viš šta si uradio ovdje, bala, šta je ovo, šta je opet ovo ovdje? Opet sam s tobom zapeo, sad da se ubijem. Pa, gdje si očeo, impe? Pa gdje sam očeo me ispod nogu pa, tvojih? Budi miran, molim te, budi miran. Miran. Ljudi moji, dobrodošli svi u novi video, odmah na početku lajkujte video, halo? Naučio sam hodati, impe. Zato ljudi moji lajkujte video, zato tako što je Impadin beba naučio da hoda. Tako je, Impadin beba je naučio hodat, ovo ovdje mi smeta, ljudi moji, ne mogu vam objasniti. Šta ti je, aha, aj polako, za sad je miran ljudi, za sad je miran, ne u kantu, impe. Impe, dođe ovam, jedi ovo. Aj, nemoj, nisam gladan, šta me odmah tu radi? Za svaki slučaj, majmune, jedan. Aj polako, slušaj, aj da se igramo, ba, daj me poslušaj malo, ba. Aj igramo se ganješ mire, gledaj sad ovo kako. Šta ganješ mire? Impadin beba zna da se popne na sto. Vidi, majmuna. Opala ću pa. Halo, ostav to, ba, moram ljudi moji ovu jabku zi. Oj, pozelenio sam, oj, tu. O, pozelenio si, jel? Nemoj, impe, dolaz vam, bac to. Ne, impe bolo, moram sve ljudi moji tanjire da vadim ondje. Čekaj. Vidim, zelen sam ko Hulk. Ne, oj. Nemoj, naravno, nemoj, tamo sam pozelenio. Nis bolje, čekaj. Nisam bolje, jesam zelen. Vidi ovaj, vidi ovaj moj upade, majmun. Stan. Idemo ljudi moji ovamo, samo sekunda. Šta pola, moram nešto da uzmem ovamo iz vrta. Samo budi miran, ljudi lajkujte video ukoliko još uvijek niste, lupite subscribe, palite to zvonce, znači nemojte se zezati sa bratom Šonadnom, a i padnom bebom. Halo, Jessa! Boli te briga. Šta ne bolam boli briga, Jess, nesto impe. Sakrio sam, padin beba, neće ti mene nikad zraći. Halo, sad ću ja tebe naći. Žaba ideš, tamo u kuhinji si, ajoj, što ti reći. Aha, u kuhinji si, dobro. Što ti reći. Dobro, Jess, impadin ne. A još malo i umro sam, hajde. Impe! Izdrži. Jess, govno. Ljudi, sakrila li se neđe budala, ne znam gdje. Jel stvarno ne možda me naći? Ne mogu bez zajebance impa. Kako si ti smocan čovjek? Stam da nisi u frižder. Pa, aj, što ne, evo me, umrijeću. Jesse! Ovamo, oj, daj mi jabuku. Oj, vidi govna ta, dođu. Oj, hoćeš da umriješ, da me mama ubije, s normalan bola. Malo mi, eto, kako si ti smocan, ne možda me ostavi živ. Ne diraj ovo. Ne možda je zdrži. Evo, vidiš što sada pojede. Evo ti sad i ovo, ono je vođe neko bilo. Impe, evo, aj pojetu, jes pojel? Ubo sam te. Pa, gdje smo ubo? Pogledaj, koljeno. O, ne vidim ja ništa na koljeno. Eto, nisam više, što ne? Impe. Odo napolje, ne mogu ja više u kuhinji biti do sadlu. Stani bolan, halo, aj fin, igraj se s loptom tamo, ne idi vam gdje je bazen, impe. Dobro, neću. Ne, halo, fino sam te rekao, ne idi ovamo gdje je bazen. Neću, fino sam te rekao, neću, ej, gledaj, neću. Ozmijem ti kažem, ajde, neću da se ugušim. Ajde, neću nego šta ugušni, ćeš? Neću ništa se ne brini. Šta ćeš odu onda? Odu da skočim sa skakaone na glavu. Impe, impe, budi mira. Oj, jao, ja sam se zajebo, im padne. Oj, šta si ti to pozelenio? Ne, šuti, pozelenio, ja se otrovo majmune jeda. Oj, što se otrovo, koj, naj nek se ti otrovo, impe ću da pogine. Sad sam bolji. E, evo impe, mašem ti. Ti dalje si zelen. Pa malo sam pozelenio, čekaj, moram da odim. Ma, moram povoće da odim. I gledaj kako sad im padne skače. Nemoj, molim te, impe, čuvaj se, brate moj. Opa. Mislim, sine moj. Opa. Im padne, budi miran, molim te. Evo, miran sam, ali ne mogu. Skakuć tu u mjestu, nemoj da si upao u vodu. Sam da tata uzme ovamo jabuka se. Opala! Jesi to skočio, jel? Uskočio, nisam. Joj, ne mogu više da trčim, ljudi moji, ende. Ja ću prije umrijet nego sin. Znači, im padne, ti mene kako si upao viljuškom, ja ovo čudo kako sam pojao, nijem dobro. Op, čekaj. E, dođi sad ovamo. Impe! Dolazi ovamo majmune, ljudi ugušće se budala. Jess, dobro, živ, plivaj sine. Plivaj. Kako sam ronio? Dođi ovamo majmune jeda. 10 minuta se ronio. Kad se nisam ni ugušio, kakav sti tata konju jedan. Suti, pa majmune moraš od malena da se učiš plivat, neka, sam polako sine. Sam polako, ovo nemoj, slušaj, oj, vidi ovo. Sine! Vozimo se, tata i mata, sin! Ljudi moj, pa nisam znao da ja ovo mogu da vozim, brate moj. Plaginut ćemo! O, impe! Što je ovo? Turbo ima, brate moj, vidi ovo! Ej, impe! Impe, ima problem, brate moj. Još minuta moram da pogine! Impe, bila, ima problem. Dobro. Ja pritišćem, R neće govno da se iđe. Samo polako, sine, sad će mama doći. E, budi miran. Šta je? Budi miran, sad će mama da dođe.
Ko će da... Mama će da doći. Bježim, bježim, padine. Če bježiš, bro? Sad će da viš kako će cuko da me pojede. Ajmo, ajmo, paplu, idemo. Ne. Halo, cupala. Dolazi ovamo, ne mogu ga ljudi moji stići. Nemoj im te, nemoj zajebavati im, padne. Da, nemoj. Nemoj, molim te, brate. Neću ništa. Mislim, sine moj, opet ja, brate, dolazi ovam. Ostav. Šta je? Op, eto, uzao sam ključeve, ne možeš. Nisam uzao ključeve. Jesam. Ne, ne! Jao, nahranio sam te s ključevima. Vidi, putale, dao mi ključ da pojedem. Šuti, nije ti ništa, živ si, zdrav si, to je to, ljudi moji. Stani, ajde, Pablo, idemo. Ja mislio, ti Pablo ubio. Nema, nemaš ti vremena, ne može Pablo preskoč. I Bogam preskoč. Halo. Joj. To je to, ko je pobjedio, pa tata, normalno, ljudi moji, šta da vam kažem. Znači, masterski potez. Kako vrijeme brzo prođe. E, sine moj, daće ti tata još jednu šansu. Daće ti tata još jednu šansu. Tako je, sine, ništa se ne skira. Ljudi moji, šta ima, kako ste, jeste mi dobro. Gdje si im, padine? Što nadne, znaš šta? Pa, sam polako. Jedan štek. Kakav štek? Ja znam, samo da ja to pronađem, nisam baš siguran. E, halo, bola, nemoj se ništa ti skarati. Ali ja da pronađem štek, evo, ovdje ima grah. Kakav štek? Ovdje ima grah. Ne diraj to, zamolio te fino, vidi, imam bananu za tebe. Odmah kažem grah, dobar je grah. Majmune, halo! Usra se, jeda, evo. Pa stani, majmune, jeda. Pa šta mi ovo uradi, bola? Pojao graha! Ubi me tvoj prdež majmune u strani! Ja ljudi moj... Oj, vidi ovo majke! Ubiće me mama, ubiće me mama, vidi šta sta... Ovo nije mlijeko šta, ovo nije mlijeko! Ovo je izbjeljivač! Gotovo, gotovo, ende! Vidi govneta gdje se postro na sred kuhinji! Impe, sosi... Oj, gotovo! Impe, ja ne mogu ovdje sad da prođem, brate mu. Čekaj. Jesam ja profesionalac, kako ja tebe... Banana ima malo govana po sebi, ali ne vezi. To je tvoje, šta je? Ostavi to. Stani, lizalo sam našo, ovdje si ga sakrio. Ko je lizalo? Slone jedan. Evo lizalo. Nemoj to jest, nije to lizalo, halo? Joj, vidi, mesam brzo, opala. Čekaj, Impe, čekaj, brate moj, da probam nešto da uradim s ovim. Nemoj meni čekaj. Impe, ne mogu ovo da bacim iz ruku, im padne. Kako ja mogu gore da odim što nadne, a? Jao, Impe, ja sam pojao što ne treba, im pa... Aj! Opet okliznu na tvoje govna. Znači, vidi ovu. Aj, Impe, brate moj, ne mogu da hodam od tvojih govana. Pa, šta ću ja, što mi daješ grah da jedem? Nisam ti ja dao, ti sam uzav, vidi ovo, molim te, ljud moj, moram da izađem napolje, da uzmem odade jabuka. Impe, ovo ne volja, brate. E, ne, ja umro, im padne. Umro, im padne, gotovo. Gotovo. Ja ne znam kako si ti tako smotan, moj bolje tu bio tako lagano. Ma bježi, gome. Oj, gdje onaj pištolj? A Impe, ne mogu da bacim ovu izruku, a smetam toster. Gdje onaj pištolj? I jao, pa treba ovako, joj, ja sam budala ljudima. Ja sam zapinio za ovo sve vrijeme. Gdje si im padne? Slušaj, Mešane, meni je cilj da se ja ubijem. Meni je cilj da ja tebe ubijem. Mene da ubiješ, tako svog, jel? Dođi vam da zapamtit ću te riječi. Zapamtit ću te riječi. Ljudi sam na tebe neće da priča, evo me. Halo, šta s tozom? Šta ti je bila? Šta je, vidi viš kako te pršćem. Koga pršćeš? E, govno je da radio. Oj, ju storbao vam bila. Pa halo, pa prvo s govnima probao da ubijaš, sad me probaš to ovim, pesti lučo. Dođi vam. Oj. Dođi vama, konju jedan. Šta je? Što nadne? Ne diraj to, zamolio. Ne vidim ništa, što nadne. Pa normalno kad si prema zidu okrinut, halo. Dajem to vam, dajem to, ne. Dajem to vam, nemoj mi uzmat iz ruku, konju jedan, marš. Nema to, nema to. Ja ću da poginem ti, samo mene spriječavaj, a ništa mi ne daj da jedem. Dođi vam, eto ti, nahranio te tata. Hvala, hvala. Dođi vam, uđi u frižder malo, uđi u frižder. Ovo je, samo me pusti, molim da prođi. Evo ti vodi, jel te mogu vodom? Kakve vode, ba? Mislim, da snapiješ vode, dođi vam. Halo, opet ću za ovu govnu. Ostavi tu, ostavi, fino sam ti rekao, ostavi. Eto, ostavio sam, joj, jesi dosadan. E, što ne, idi mi donesi polja. Ja stvarno ne znam šta si to. Banane i jabuke, molim te. Banane i jabuke, šta ćeš, nema banana na polju, manji. Šta god doćiš. Nema banana. Šta god doćiš, ja sam zadovoljan. Vidi lopti, dođi im padne da si igramo vamo, brate moj. Evo, sačka, sam da zapavim. Dođi napolju, napolju, napolje izađi, molim te, fino. Evo, ima i lopta, ima i jabuka. I, evo ti jabuke. Gdje zbacio ono gorivo? Jesi ti to požar napravi? Nisam. Pa šta nisi vidio ovdje? Dolazi vam. Dolazi vam. Pa kako sad da ja ovo ugasim im? Ne. Ja potrošio. Ne valja. Ne. Oj, poginču. Ne. Sam ti gini. Ja. To. Gotovo, alarm. Požar, idemo. Impe, majmune jedan ustra. Dolazi vam.
Ne diraj tu, molim te, moram da zatvorim ovu, aj molim te. Op, prosp, prosp sve. Zatvorilo se, kak da ugasim ovu. Impe, kako si upalio govno? Ne. Impe, ja popalio sve. Gori, vidi ga, jesmo crveni. Šta gori, majmune jedan? Oj, moram u vodu dotnem. Ende, neće ja stić. Ubiće se, gotov. Impe, voda. Molim, ajde. Živ sam. Živ sam. Oj, ohlaci. Oj, konjino jedna, konjino jedna, ma ti zapalio kuću, boli me briga. Gasi kuću, aaj! Pa kako s čim da ugasim konjino? Ne, dođ vam sine, evo ti lopta, izdrži još malo, molim te. Ček, što je najgori jač da umrijem. Šta je bolane, ma ti skriv govno, sve si usru. Jabuka mi treba, da mi. Usru si šefa i motku, dođ vam, sin. Usru kuću, nisam šefa i motku, kuću. Pa vidi majmuna, šta ćeš tu u kraj vatre? Halo, bježe od vatre. Pa moja govna su šone, ovaj, požar stvaraju. Šuti, op, e tako. To, konjino jedna. Jes dobro, jes bolje malo, sine. Bolje sam, jes. Jes te sad uđu u vod. Uđu, pa nisam mrtav, ali malo mi je falilo, da ti budem ispred. A hoćeš da me spasiš, moraš da uđeš u kuću. Ne, pa što da te spašava? Počuš tome da me spašava. Halo, pa majmune, stan, evo ono govno da ugasim. Poginuo si to, nisam poginuo, ko je poginuo? Vidi, reš sam pečan. Nisam poginuo još, čekaj, ba im još da ugasim ovo. Samo gasim. Vidi, ne mogu da ugasim. Ok, umro sam skoro, idemo, 3, 4, umro! Ej, Impe! Mrtav, vidi me! Mrtav sam i ja na kraju, budaletino jedna. Pa govorio sam što neko šnicla. Ma bježi šniclo jedna šnicla sta ljudi moji, ste vidili šta je putala u ratla, ne veze, šta je tu je, ništa. Mi ćemo ovdje sad da stanimo, braćo moja, iskreno se nadam da ste vi uživali, ukoliko jeste like, share, subscribe, posjetite ovog ovdje majmuna što me danas nije slušao nikako i to je to, veliki pozdrav, što vidimo se i čujemo uskoro, boj!